I pozdrav svima ljudi, ja sam Yoda 69. A danas igramo Clash Royale. Ponovo. Aj sada treba da otvorimo ovaj chest. Dobro, 5340 coinsa, nije loše. Tesla je sranje. Da se izvinim odmah, Nikola Tesla super, ali Tesla kartica, ovaj tower, to je sranje nad sranjima. Skeleton Dragon se oni mi trebaju, u njih imam u špilu. Sad će mi Skeleton Giant. Samo trenutak. I to je to od ovog otvaranja, sad ćemo da... Šta ću sad da radim? Imam još jedan đavo. Golden chest. Wow, kakva sića, a 96 prihvatam. To je skoro oko 69. I puh, kurčina. A šta ima ovdje? Pa isto kurčina. Ništa. Ajmo da odigramo dugo nisam igrao. Ovaj đavo. Ja, ovaj. Zbunio sam se pa ga nisam ni vidio. Ajmo jebote, uđi. Tako je. I aj sada da igramo. Ajmo. Dobro. Biram, pa je njega. To je to. Izabrao sam njega, brate. On je dobar, on ima onaj speed napor, onaj kao speed. Speed zalet, neki treći tamo, sranje, šta li već. Ajmo, to, jeb kevu, ajmo. Pa napravi dodatnog to, ajmo, to, ajmo, to. Pa nemaš šta Dragone kad imaš na svom polju, ti si pobedio odmah. Jebi ga, ne mogu da je upgradeujem u ovom trenutku. Jebaj ga, upgradeovat ću je kad budem... dobro. Ajde, aj krenite u bitku. Bitka titana. Jebaj ga, izgubit ću. Ko što rekao, izgubit ću. Nema veze, ima sada da upgradeujem vičarku pa ću onda budem još veći baja. Tako. Pa, aj uzet ću njega. Tako. A jebaj ga, htio sam da stavim Skeleton Dragona, sam htio da stavim pored Witch, jebi ga, nema veze. Valjda. Dobro, ovaj put možda i pobedimo. Ljudi, možda i pobedimo. Pobedili smo, yes! To! Sad jebaj ga. Tako. Sad imamo bolji. Evo sam trebao verovatno Mega Knighta stavim desno malo. Nema veze. Brzo je ovo prešlo u moju korist. Ajmo. Tako je, Mega Knightu, jebim kevu. Tako je, rascepaj tu Witch. Vidim ovu ratnicu zmajeva, šta li već. Ova Džanije, ona će ga popušiti. Sad jebi ga. A nemam para više. Čekaj, opa. Tako, ova taktika se zove Tank Gun taktika.
Upravo sam sad izmislio, nemam pojma. To je moja taktika. Tank gun taktika. Zvuči mi solidno, iskreno. Joj, došao mi. Puh. Ko je tebi rekao da ti meni možda dođeš do ovde? Tako je. Tako je. Iskidaj mi sve. Ti zove materina. Tako je. O mamu im ja jebem. Ne! Uš. Pobedio me. Pa im mu jebem. Šta ćeš sad moći, ja? Šta ćeš sad moći, mamu tvoju? Tako. Sad mi ne možeš ništa, pizdo mala. Sad imam Golden Witch, pa deš bolje taktike. Ova će stvarati koliko, 4-5 komada ovih skeletona. Pa stvaraj, tako je, eto, 3. Eto. Znači, samo sam nju dobio i već sam, brate, jebo kevu svima na bojnom polju. Select. Pa nemam pojma, ja mislim da je ovaj dobro. Iskreno. Piše kara. Ne, na njega ću stavimo ovdje za probadzanje, a ovaj će bude tenak da štiti Witch. Mislim da je to dobro. Ajmo. Nek princ jebe kevu princu, to je najbolja taktika. Dobro je, jebemo kevu svima, vidim više plavo nego crveno, to je dobro. Ajmo jebote. Vičarka mi. A dobro, imam milion novih skeletona, jebote. Vidi skeletona, koliko ih je, brate mili. Cela armija, brate mili. Ovo koja sam skeleton armiji spavnovo. A vidim i počeo sam da mucam ko dete od 2 godine. To, upgradeovao sam ga. Ajmo. Znači ja jednom izgubim i to je to, jebali su mi kevu ova dvojica. Ajmo, sad moramo da jebemo kevu ovima. Da ne bi nama jebali kevu, logično. Ajmo. Tako, dobro. Napredujemo. Tako je, stvaraj. Rađaj još jebote, rađaj ih još. Dobro je, nisi morala više da ih rađaš. A nema Witch kad imaš na levelu 3. Pa to je ko, brate mili, da imaš ko kraljica u šahu. Nenadmašiva sila. Iskri se krv. Ajde. Super, ne mogu da kupim ovoga. Jebote. Aj, neću još da je menjam. Neću menjam. Jebajte. Ima ja zlatnu ovu. To bi moglo bude problem. Ali nema veze, Witch je dosta jaka. Tako da... Ovaj nema. I ovaj ima... Diamond Legendary! Jo, stvara jebote, još ih stvara, još. Znači ovaj ako mi jebe kevu, ja sam mrtav čovek ako mi dovolj... Aj sam rekao da sam mrtav čovek, izgubit ću. A šta sam ti rekao? 3. sam mjesto. Jej, a bar je Džani popušila od mene, lepo sam je jebo kevu. A nju sam jebo. Džani.
I u Jenny, ne, Jenny bre. Valjda je Jenny. Nemam pojma. Pa realno ovo je mi najbolja opcija. Ajde. Ja, realno da je ovaj bolji od... A pa vidi koliko healtha ima jebot. Aj dobro, jedna izgubljena bitka ne znači izgubljen rat. Dobro, uzet ću njega. Dobro, sad imam 2 level dvojku. Ajmo. Tako je. Dođi mu, tako, cine, vidi koliko health ima ovaj. Znači, ima čak i električno polje. Ovaj je sin od Tesla, on ti je Tesla junior. Ja. Nisam upravo slagao. Šta god da kažete, nisam slagao, majke mi. Ne lažem. Dojebaj ga. Nisam namestio kako treba, ali eto, ne znam. Nemam neki izgovor. Jebat će mi ovoj podršku. Vizar treba da mi bude podrška, a ispade da je otišao u prve redove, a treba da bude pozadi. Ajde, to. Yes! Bitch! Tako. Sad imam Fantastiko podršku. Fantastiko, ne znam šta je Fantastiko, ali eto. Gleda skraćenica od fantastično. Ovo je problematično. Malo više. Da, problematično. Jo, ne da je problematično, nego, brate mili... Jebote! Samo ovo da pobedim zapravo! je! Eto ga. Ovo bi trebalo da bude dobro, nadam se. A Wizard je slab. U pičku materinu je slab. To sam zaboravio. A nema veze, ovo pobeđujemo lagnice. Mislim, on je killav, brate, pa je killav. Protiv koga ću igrati? Protiv Foxa? Znao sam. Ovo je bolji. Ajmo. Da li ću pobediti, jebot? Ajde, vada ću pobediti. Ajde. Pa jebi mu kevu. Tako je.
To, musketar ko jebi ga jebote veliki peka. Jel on samo peka beše ili velika peka? Peka, vaj. Tako. Samo da ja dobijem ovog golden, ovog Electro Giant. A jeste, samo je peka. Peka, brate mili. Ajde. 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 Ju, jebote. Ajde. Ajde. Vidiš da smo u problemu, čovječ, aj jebim kevu. Tačno da imam level 3 witch dobio bih. A ovako teško da mogu. Ili ću ipak da dobijem. Da, tačno. Tačno je executor. Executio, to ne znam, pročitam. Nepismen sam. Ovako ja mislim da može čak i bolje. Ova taktika će biti bolje možda. Nemam pojma, valjda hoće. Nadam se. A u Witch ja mislim najjača kartica kad se level up. Na levelu 4 najjača kartica. Ovo ima sad 3 ova sranja. Otkud ti jebote? Ova sranja. Otkud ti? Gdje si ih dobio? Gdje si ih rodio jebote? Ajde. Možda čak i dobijemo. O jebote, pobedit ćemo. To je to, pobedio sam ovaj game. To bre. Dobro je. Ja sam, brate, number one. Ne znam kako, ali sam number one. Koliko sam dobio svega? To. Bršu pičku materinu. O, vidim ovu ko imam nešto. Jej! Ovo je sranja, eto, imam novi frame. Banners collected. Dobro. Imam burazeru i ovdje za otvarati, brate mili, bogac. Ajmo. Ajmo. Ništa, ovo mi je ništa ne treba. Ovo mi je beskorisno. Pa, to je to ljudi što ste gledali, što je... Zajebao sam se oko outra. To je to što se tiče od ovog klipa, pogledajte neki sljedeći. Pobedili smo posljednju bitku, pa posljednji rat. Prvi rat smo izgubili, jebi ga, ali drugi smo odrali. Odrali smo im kevu. Tako da, vidimo se i idite gledati neki sljedeći video. Pozdrav!